Već ne znam koliko dobro s vlasnim, da je Duduk u G, na primjer. To možemo da probamo posle. Može. Ovo je Čačak, može da se ubaci bas malo na tamo na ovamo. Može, može. Pa mislim da će da ispadne dobro. Da ovaj tekst malo reći. Aj probamo. Kafanska ste pevačica, pevaš ti na granu ptica. Kad promukneš ili slično, ja ću ve izlečim lično. Na igranke ja ve viđam, pevaš su ni dilentanti. Ako ti se malo sviđam, svidim te u ambulanti. Crna krava, belo mleko, oj mora volade na reko. Oj pevajko, lepo seko, što me gledaš popreko. Crna krava, belo mleko, oj mora volade na reko. Oj pevajko, lepo seko, što me gledaš popreko. Prijatelji, moj ime je Dragan Jovanović, vi pratite frula.info, družimo se malo ovdje sa Lazarom Savićem, Čumburleom, čuvenom gajdašem i ljubiteljem tradicije i poštovavcem. I tako malo se družimo, malo pevamo, sviramo neke komične pesme, neke ovako. Mogao bi nešto Lazar da osvira po svom izboru na fruli, šta mu dođe? Dobro, može. Evo jedno, holce, izvijemo. Belopalanačkog kraja. Ajde, da ću. Pratite prova.info i ne menjajte kanal.